I pozdrav svima ljudi, ovdje je Black Sniper i danas igramo nešto novo, mislim na moj kanal dan. Dakle, danas igramo Need for Speed Most Wanted 2012, igrica je malo starija, malo, ali po meni je dosta dobro. Dakle, grafika nije toliko loša, gameplay, evo vidite, ovo sam možda profesionalac kao što sam ja, odmah da se sjebe. Inače, osim Need for Speed Most Wanted 2012, ja sam recimo igrao jedan od mojih omiljenih Need for Speed World Underground 2. Najbitno, bitno je da se ja na svaki korak udaljim u nešto, najvratnije ova vozila. Danas, ne znam, ništa posebno nisam isplanirao. Mogu da je to malo, kako da kažem, se provozim bukvalno. Da vidite kako, da vidite vi kako je igrica, pošto ne ja i brate, ja sam stvarno profesionalno za ovo. Od sveg živog ja udarim u nešto, tako. Eto, da vidite malo kako igrica izgleda, ne znam, šta vam kažem. Grafika, ne znam šta da kažem, beži više, jebi se više u pičku. Šta je? Nekako ja sam magnet za te sudare. Da nema nigdje ništa, ja bi se uzorio nešto, uzorio bi u oblak. Malo drifting i tako dalje, pa vidite loš drift i vrate. Mogu ja nešto se ne udario? Ja da idem, brate, ovako, tako ima da udarim opet. Ajde. Nije došao ovo, stvarno. Igrica je dosta zanimljiva, dosta dobra, Ovo je bilo namjerno, samo da znate, hoću da sjebim košta više. Trkačka igrica, klasika, tako da kažem, kao i... Ne znam, nisam igrao Need for Speed. Ajde da sjebim u policiju, malo me juri da znam šta rekao. U čemu sam dobar, da bežim od policije. Nešto da vidite uživo kako se beži od policije. Mislim, uživo mi da gledate ko sam neki dan. Mislim neki dan, a mislim da ću odmah da mi bacim klip. Ali i ja, daj. Brate, stvarno ne znam šta je. Prosto ne znam. Ovo je Lamborghini, kaj je malo nadužen. Stigao sam neki trk s njim. Ali koncentrišimo se mi na žaljenje policije. Evo već sam kubegu skoro. Dakle, brate, u ovoj igrici Need for Speed možete se trkati klasično, ja imam multiplayer. I ne, dobar, počeo sam izbjegavam po nešto. Možete igrati trke single player, ne, dobar, koji drift. Trke single player, evo ovako se drifte. Mislim da čak može i ovo, kako da kažem, luzi kao se to. Nešto kao beži policije, ne, dobar. Kao što možete imati da, mada u mogu slučaju moći da vam sprate uopće čak nisam ušao. Neku... Kako se to kaže? Bežanje od policije, tako nešto. Ajde malo da driftujemo, brate. Evo, ovako se već drifta. Vidite ljudi, kad bežim od policije ne zakucavam se baš u sve. A sada evo čim je nestalo, garantujem da se nešto zakucam. Mogli bi još malo da prodriftujemo i to vam je to. Ne. 10 sekundi pre. Šta sam rekao? Ne znam da se neko sećam. Da li se neko sećam? Ne vidim. Dakle, klip je dosta kratak, to vidim i sam, ali neću ja odmah prvi klip, evo da se sjedem, mislim to hoću sigurno.
Nećemo prvi klip odmah nešto previše. Htio bi samo vam kažem da se izvinim što nije bilo dosta klipu, 7 mjeseci, bukvalno. Ja tek počinjem na YouTube-u, tako da trebalo mi podrška. Ako neko uopšte ovo gleda, i tako dalje, da ne budem previše dosadan. Htio bih samo da kažem da ću sad pokušati bar malo češće da snimam, osim Need for... I jao, šta da se sjebem, BAM! Osim Need for Speeda 12-ice, snimat ću Team Fortress 2 kao što sam i počeo. Snimat ću FIFA Online 3. Da, to je fudbalska igrica. Snimat ću i... ne mogu se vidim kako se zove. Da, Aliens of Valiant Arms, to je nešto... ratna igrica, ratna, hahaha. A sad, da ne budem ja previše dosadan, ja mislim da je ovo dovoljno za prvi klip, posle dužeg vremena. Znači evo, vidite ste malo gameplay, malo kako se zakucamo, sve živo, malo slupa. Ajde za kraj da probam jedan drift. Pronađemo neku dobru krivinu. Da, ovo je bio drift, veka. Niko ne zna bolje drift. Tako, to sam hteo. Do sljedećeg klipa, pozdrav svima.